Ukoliko želite da vaša garderoba izgleda kao nova, a da pritom i uštedite neki dinar, svratite do hemijskog čišćenja koje se nalazi u Takovskoj ulici. Hemijsko čišćenje nekada može da optereti kućni budžet. U Takovskoj ulici 42, ukoliko odlučite da očistite svoju košlju, izdvojit ćete 180 dinara. Ukoliko donesete više stvari, ostvarit ćete popust od 20%. A za više od 6 komada je 120 dinara po košulji. Dajemo popust na garderobu za hemijsko čišćenje za veće količine, znači preko 5000 dinara 20% popusta i dajemo popust uz shopping karticu. U ovoj maloj radnji peglanje košulja vrši se na specifičan način. Po rečima vlasnika, ova mašina jedinstvena je u Beogradu. Pa ovo je, ja mislim, jedinstvena pegla. To je pegla za košulje. Košulje se stavljaju oprane, čiste i vlažne i za par minuta se osuši, ispeglaju, idu na vešalice. Aleksandar radi sam u svojoj radnji. Kaže da posla ima, a da su mušterije zadovoljne.